Sa 2-1 je ove nedelje Rudar iz Tamnice pobedio borac 1932 iz Ralje u 16. kolu zone Podunavsko-Šumadijske. Danas, evo, treće kolo, igrali smo kući sa ekipom borcom iz Ralje. Dobili smo 2-1, da li zasluženo ili ne, to procenite sami. Kod rezultata 2-0 za nas, gde smo trebali mirno da privedemo utakmicu kraju, jedno 400-500% šanse smo promašili, kazna je stigla 2-1, uvukla se nervoza kod nas, penal za njih u 90. minutu, golman Jane je odbranio i eto, umesto da utakmica ode u toku gde ubedljivo pobedimo, došli smo da spašavamo bod. Ekipi Ralje i čestitam na fer i korektnoj igri, poželio bih im sreću u daljem nastavku takmičenja. I da su uzeli bod možda ne bi bilo nezasluženo jer su se momci zaista borili. Nama ostaje sada utakmica derbi protiv Gradišta. Ekipa koja nije izgubila ni jednu utakmicu. Sada kažem, pozivam navijače da uđu što većem broju, da nam pomognu u borbi za opstanak jer samo nas pobjede održavaju da se ostanemo u toj trci za opstanak, a moramo, znači, ispadaju sigurno 4 ekipe, možda i 5, tako da 9. mesto, to famozno nam treba, vidjet ćemo, eto šta znam da vam kažem, probak dolazi, daćemo sve od sebe da probamo da je skinemo sa prvog mesta. I sledeće kolo Rudar igra na domaćem terenu kada 9. aprila dočekuje VGSK iz Velikog Gradišta. Utakmica 17. kola će otpočeti u 15:30.